ovo je neko pitanje. Lupila kvapu? Ajde, kako? Okej, to je... Može se vidjeti. Ovo mi kao treba za posao i to, pa bi onda film i serija, ostanete knjige koje kao navodno čitam, da. 100 konja. Mislim da je lakše možeš ovo napraviti s nogom nego da te ogromna patka, ona napadne, mislim da bi mislim da ne bi bila fair borba s ovom patkom ogromnom. Konji, definitivno konji. Prevelike, jer ovo sam već naviknuo da mi je sve malo, tako da možda bolje da probam kak je tak, da. Ljubav. Da li bi radije imao moć... Koliko je para bilo? Molim? Koliko je para bilo u Kopčagu? Ne, ljubav. Hoćemo još jednu? Ne, okej. A 2 miliona? Isto ljubav. Sam provjerala. Pa ko nije koji pa htio sletit na govno, mislim, čisto svaki ima skrivenu želju muha, pa čisto da vidim kak je. Internet, nekak, da, ne mogu, ne, trebaš se oprat, ne. Ljudi te znaju, dođeš na nas, ne, oprat se, treba oprat. Definitivno sa životinjama, zanima me zašto moja mačka je to toliko dosadna svaki dan i kaj joj nije dobro, to bi me zanimalo. Koji bi da to dan bio? Dan kad sam upoznao curu svoju. Volio bi to ponovo proći sve skupa. Sjećam se dosta dobro svega, ali volio bi čisto s ovim mozgom proći da vidim koliko sam zapravo bio blesav i zašto smo još uvijek skupa, da, to bi me zanimalo. Preživio? Je, super.